Pojedini krugovi u Americi i Evropskoj uniji ovim su u potpunosti razotkrili svoju strategiju da po svaku cenu Trumpu vide leđa, piše povodom podizanja optužnice protiv Hašima Tačija u izjavi koju danas Novosti objavljuju, a koju je dao naš gost u predstavanju, Dejan Miletić, direktor Centra za proučavanje i globalizacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam na reklami. Ovo je stvarno pregled štampe, autentičnija analiza nego je informacija i to je naša Irina Veljković. Dobro jutro, Irina. Dobro jutro, da. Evo, igra Evropske unije oko optužnice. Šta se to desilo? Zašto sad u ovom momentu? Razni su naslovi, pa kažu zašto sada, koga tu minira, da li... To je, znate, dvostruko osjećanje. S jedne strane, zaista te naše žrtve čekaju da budu nekako oplakane i da se vidi satisfakcija bar neka time što će ti zločinci odgovarati. I mi se uvek radujemo kada čujemo tako nešto. S druge strane, opor ukus te politizacije takvih zločina i korišćenje u stvari tih zločinaca da bi se neki procesi odblokirali, zablokirali, da bi se nešto napravilo. Znate, ako 20 i nešto godina je od tih zločina i vi sad baš birate datum kada treba da poremetite neke razgovore. Da, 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 kao što je bilo i sa Haradinem, kad su samo sve. Pa je moguće i nažalost mi znamo te dvostruke standarde, mi smo prošli, što kaže, sito i rešeto i licemerje zapada mnogo često i prosto i u Bosni i Hercegovini, i u Hrvatskoj, i na Kosovo i Metohiji. A vidimo sad i u Crnoj Gori šta se sve dešava, a posjetiću, Crna Gora otvorila sva poglavlja Evropske unije. Jer je to ta demokratija, jer govorim samo kako je teško imati poverenje u institucije međunarodnih sudova i uopšte međunarodnih predstavnika i sve to što je u stvari 30 godina nas je snašlo jedna manipulacija žestoka u kojoj ima krivice u nekom segmentu, ali je to tako predimenzionirano, napravljeni smo bili crni đavoli smo bili, da bi se sad pokazalo da u stvari poslednjih dana se spominje ta duboka država. Duboka država koja stoji, eto, između Trump na udaru Brisela, Berlina i duboke države, naslovna strana politike. Pa vidite, ako... Kad je javno počelo se govori o toj dubokoj državi? Pa naravno, znate, to je ta borba na život i smrt za vlast u Americi, koja košta pre svega građane američkih država, onda i na globalnom nivou se manifestuje u EU, na kraju krajeva u ovim zamrznutim, odnosno odloženim razgovorima između Beograda i Prištine u američkim državama, gde treba biti vrlo jasan. I Grenell je to rekao, nikakve političke ciljeve ti razgovori nisu imali, nego kako omogućiti ljudima da bolje žive, kako ekonomske projekte neke pokrenuti, kako stvoriti neke veze između dva naroda da bi se dalje nastavilo u ekonomskom razvoju, a eto, napravila se čitava papazjanija, a sve to kada pogledate sad i pogledate nezaposlenost koja je najniža bila u modernoj istoriji američkih država, oko 3% za vreme Trumpa do COVID-a, kada je rast išao preko 2%, a posjetiću kod Obame je opadao čak ispod 1% u jednom trenutku bio. Hoću da kažem da prosto imali ste neke ekonomske rezultate gde je Trump demonstrirao menadžerski jedan odnos. Odjednom je došla pandemija, pa su nemiri rasni, pa onda sada vidite knjiga Boltona, pa se najavi neka knjiga, ne znam, sestričine, ne znam koga, koji svi dobro to unovče, znate, Amerika koja je pragmatična i biznis orijentid, to se smatra opravdanje, ako mogu da uzmem neke dobre pare, nema tu morala koji će specijalno da me obrine i na kraju kraja svi smo ljudi i Trump sigurno da ima i gafove u odnosu na te ljude na kraju kraja. A da li je ta prevlast da Merkelova i između ostalog kada pričamo o francuskom predsjedniku, žele da daju do znanja da je Evropska unija ta koja se pita i da nije ona baš tako slaba. Što se tiče Makrona, ja sam siguran da on razmišlja o toj evropskoj dimenziji, a što se tiče Merkelove, ona je došla u vreme baš te duboke države na vlast. Te niti, budući da je Nemačka na kraju krajeva, vidimo koliko i vojnika američkih ima i baza američkih država u Evropi, centralna i tako dalje, i uopšte taj obavešteno-bezbednostni sistem je prožao Nemačku. Nije ona, znamo kad je ona afera presuškivanja Merkelove, reč nije rekla. Na
bila je kao u novinama spinovanja, ona je očutala to. Da, od čudnih reakcija kod njega. Da, bomba. Hoću da kažem, oni imaju, te prožeti su obavešteno bezbednosnim sistemom američkih država. I Merkelova je u to vreme demokratske vlasti došao na pozicije i onda te niti zaista su sigurno i postoje. I to nisu Trumpovske. I to nije ona priča koju gura Trump Amerika Amerikancima, Amerika prva i kako već to on formuliše. Ovde se radi o igrama koje su više svojene. S jedne strane, Evropska unija zaista ima mandat da vodi razgovor između Beograda i Prištine pregovore. Dobro, pokazalo se u proteklo vreme. Naravno, nemaju kredibilitet. I da nije Grenel pritisnuo rukovodstvo Albanaca i Kurtija i sve to što je urađeno tamo, ne bi došlo do odmrzavanja. Trebalo je ukinuti prvo takse, pa stvoriti uslove pregovarača, odrediti da se oni sporazumeju. Oni niti imaju institucije, niti ti ljudi imaju nikakve ovlašćenja ni znanja. To je jedna skoca i konopca ekipa skupljena koja čas ima većinu, čas nema. Oni prethodni negiraju one koji su trenutno i... Prišli. Ali samo jedno pitanje. Znači, svi smo slušali kako je korona eksplodirala zbog toga što je Vučić morao da održi izbore 21. da bi 27. mogo da potpiše uoči Vidovda na kapitulaciju na Kosovo, odnosno predaju Kosova. Sad Vučić očigledno to neće potpisati 27. Šta sad ima sa tom teo? Ljudi su ozbiljno zabrinuti zbog raznih stvari koje se šire po mrežama. Ovo je bio razlog za glavobolju i muku mnogih ljudi koje ja poznajem koji su razumni. Piše. Jovana, sve ja to ja ti... Izvinjaš, ali Sanja, da ti kažem jednu stvar, vrlo važnu. To što se radi je namera da se oslabi Srbija u ovom pregovaračkom poslu. To se koristi svaka šansa da se destabilizacija jedna izvede. Ali naši ljudi ovdje su imali ozbiljnu muku zbog toga. Ma kako, pa ja sam pričao sa svima, nikakva drama. A ponekad i pogreši ovi naši na rukovodećim pozicijama jer su skloni da dramatizuju dodatno. Da, ali niko nije ni govorio o tome. Ma nema, odmah mi je bilo jasno. Prvo, Grenel, niko ne može, nema tu nikakvog dogovora koji će se potpisati, ljudi moji. To je tek, oni nisu briselski sporazum, recimo na nivou Evropske unije, 7,5 godina od briselskog sporazuma. Pričati, dostalo što se nadoveže na Sanju da je Aleksandar Vučić mnogo što šta već ranije potpisao, pa se čeka na moment ispunjenja. Tako, kad je došao na vlast, kad je ušao u vladu Srbije kao prvi potpredsjednik i šta je već bilo u ono vreme, još šta se pričao, došao je da priznaje Kosovo. Ja se sećam tih priča, pa u mom okruženju najbliži neki roditelji, ona kaže, gotovo je, nema šta da se borimo, samo je, kaže, dovedenje je da... Ljudi moji, pa čekajte, pa gde živite? Smo prošli gogotu bez informacije za vreme Miloševića, šta sve nije spinovano, šta se nije provlačilo kroz medije na razne načine. Moramo da budemo vrlo strpljivi i razumni. Prvo, na kraju krajeva, i uvek to da imaju naši gledalci u vidu, predsjednik Vučić se obavezao i obećao narodu, ma kako da on odluku donese, referendumski će to biti odlučivano. Znači, ne znam šta, a toliko smo daleko od bilo kakvog ozbiljnog potpisivanja, a nijedno potpisivanje ni do sad, a ni u buduće se neće desiti da bi se to priznalo Kosovo kao nezavisna država. Znači, ako treba da nešto potpišemo, a to podrazumeva da je to potpis između dve države, Srbija to neće uraditi. I to nije uradila ni u Briselskom, nije ni posle toga, jesmo mi izgubili određene ingerencije, ali smo dobili manevarski prostor za diplomatsku ofanzivu, mi smo od jednog nekredibilnog partnera postali poželjan partner, mi smo zemlja koja daje sigurnost i bezbednost u regionu, koja je razvojna i tako da, dok s druge strane, evo vidite šta je to takozvano Kosovo, u stvari je jedan izvor nestabilnosti u svakom pogledu, znači stalno, nikad ne znate kada, oni vidite incidente prave, oni pokušavaju na sve način da zavuju međunarodnu zajednicu, tači šta je sve rekao za evropske predstavnike i Lajčaka s jedne strane, a onda s druge strane imate Turcija koji šta se nije rekao za Ameriku. Predsjednik ide u Brisel i sastaje se sa liderima Evropske unije. Dobro, pa neka... Šta će, da neće tamo nešto da bebe?
evo sad popisuje, nosite Kosovo, ne interesuje Srbiju ništa, radite s nama što... Ma naravno da neće. Ili možda ovo da Telekom kupi albanske operatere. Pa šta oni mogu? Oni sad tu se takmiče sa Amerikom, ko je taj koji počinje razgovore prvi. Umjesto da su ukinuli takse, izvršili pritisak na kosovsku stranu, budući da oni finansiraju dobar deo budžeta tog takozvanog Kosova. Znači, drže ključeve financija, a nisu ni jednom iskoristili tu mogućnost pretnje da ukinu te financije, da ih dovedu u red. Nego su trpeli poniženja i uvrede i od Mogherinijeve, pa redom. Znate, dokle to više. I onda traže da mi poštujemo, naravno, predsjednik Vučić će uraditi ono što je najbolje za Srbiju i on će otići, razgovarat će, tražit će načine da prikaže poziciju Srbije kao konstruktivnu i to nema nikakve dileme. Ovako je bilo, ovu fotografiju je jutro objavio New York Times na Twitteru sa naslovom da je lider Srbije optužen za ratne zločine u Hagu i onda je došlo hiljade komentara na taj tweet i oni su sklonili i ispravili kao da je lider Kosova. A evo, samo pogledajte izraz lica predsjednika Vučića. Koliko nezadovoljstva i koliko je on to sve što je radio, s mukom je radio. To je ispalo da je odličan strateški diplomatski potez koji je promenio međunarodnu poziciju Srbije u odnosu na zapadnu Evropu, odnosno zapad, taj i Ameriku na kraju krajeva. Ali mi smo zaista sad u jednoj fazi kada prosto podigli smo ekonomiju, pojačali vojsku, međunarodno smo poziciju Srbije znatno popravili, pokazali smo da ne može Kosovo, da to takozvano Kosovo uđu u međunarodne institucije. 18 priznanja su povučena našim inicijativama. Da mi to stalno zaboravljamo. Ne, mi smo pokazali. Evo, ovi se potpišu samo što nisu, a u međunarodnim oni vaše pokazali, naravno. Mi smo pokazali u stvari da sa Srbijom nema šale i da se ona vratila na političku scenu Evrope, pre svega, iako mnogi to ne žele, ne vole, ne raduju se tim uspjesima, iako je to izuzetno dobro za region, ako bi gledali pragmatično, s tim što mi vidimo kako to funkcioniše, svi oni vlastodržci i one novonastale države tokom raspada Jugoslavije koje su postavljali, pre svega ta duboka država u neku ruku i ceo te sisteme, oni prosto raduju se tuđe nesreći, volili bi da mi propadnemo. Da mi vole da propadnemo, evo imamo sad situaciju konkretno u Šapcu, Zelenović hoće da na silu zadrži vlast, a vidimo i ambasadora Godfrija koji je podržao Zelenovića, premimo ovu fotografiju. Ma super, neka podržava koga hoće, ja tu nemam ništa protiv, ali samo narod odlučuje ko će biti na vlast. Ja stvarno ne znam situaciju u Šapcu, na kraju krajeva nemam nikakav problem ako... Je li okej da u toku izbornog procesa ambasador... Ma ne, možda bude okej. Pa to je gaf, recimo. Godfrij se dobro držao do skoro. Gaf ili namera? Pa ne, kad kažem gaf, mislim greška sam teo da kažem. To je greška u koracima, nepotrebno izdjetanje. Ali dole ambasadori, strani ambasadori... Ne, mi smo imali pre onog Skota koji je bio Skot do posljednjih trenutka. I to, ne daj Bože, nikome ono. Samo kad nam je čovjek otišao koji... Skat, kažete Skat. On je insistirao da ga zovemo Skat, pošto je znao... Sanja, samo Skat slobodno, za mene je on Skot bio uvek, u svakom trenutku. Ja nikakav problem nemam, dok je Godfrij bio izuzetno konstruktivan ambasador do, evo vidim sad izletanje neka, neće to nešto promeniti specijalno, ali i nepotrebno je to obeležavati se bilo u kom smislu dnevno-politički, ali verovatno instrukcija neka stigla od negde, neko je to, oni na kraju krajeva ambasadori ne rade mnoge stvari baš sve što žele, neka dobi instrukcije sa strane i mora da isprate to. Tako da ne bi me iznenadio iz te departmenta da mu je neko naložio i vidi kako razgovara i vidi šta je i odmah ga slika i gledaju da ga malo udalje od, kako da kažem, institucija naših. Pošto smo još tu kod te, ajde kažemo, mržnje, da li je mržnje ili prosto ta sueta prema Srbiji i srpskom narodu, evo ima naslovna strana, kada je reč o Novaku Đokoviću, ustaše Novače umri od korone, eksplozije mržnje prema Đokoviću, ovih dana Novaka Đokovića razvlače što samo države u regionu, nego i, ajde kažemo, i čitav Ma to je, naravno, pa ljubomorni su, čovjek je napravio rezultate svih vremena u sportu koji je u stvari u kolevkama je Britanija, pa je onda i Američke države i Nemačke. To je Vedrana Rudan napisala, da mediji imaju poseban problem sa Novakom. Kako, pa Novaka ne može, pa ne, na kraju kraja, ja razumem i u tom biznis varijanti oni su protiv, ne mogu da naplate njegovu izuzetnost. I onda, jer oni, to je sve marketing, tu se vrti sve i gledaju da ga destabilizuju psihički, da se razumemo.
Novak Đoković je ne samo veliki patriota, on je veliki čovek i svetski čovek. I to nema veze, on je ukorenjen dobro u svoj narod i u svojoj zemlji, ali on razmišlja o svetu i o boljitku svih ljudi na planeti. To je jedan human čovek, izuzetno kvalitetan i to samo naša zemlja može da stvori ovo naše podneblje, takve ljude, ja se šalim naravno, ali hoću da kažem, to je stvarno čovek vrhova na globalnom nivou. I to ne treba nijednog trenutka da zaboravimo veliko bogatstvo Srbije i srpskog naroda. I ovo što on radi je u stvari pokušaj da se promoviše tenis, opet da se promoviše Srbija, region. Da, i posle 2,5 meseca, da kažemo, tog karantina, jednostavno, mislim, između ostalo bio i derbi Partizan, Crvena zvezda, utakmica. A naravno, zanimljite sportisti kakve probleme imaju. Oni ne mogu, ovi profesionalni, oni nemaju, to su skupe infrastrukture, to su treneri, to su kompletne mreže, te fizioterapeut, ovo ono, znači ima tu dosta ljudi koji zavise finansijski od njih. I sad dobro, Novak je, hvala Bogu, prvi, ne brinem toliko za njega, da će preteći. Ali pogledajte ovih dole koji su, na kojima počiva budućnost tenisa, jer ovo su ljudi koji su vrhunski igrači, koji su na zalasku karijere, onako hipotetički rečeno, odnosno uslovno rečeno, jer to je još ne znamo koliko Novak može da igra, ali ovi mladi koji treba, oni prosto taman da zamaknu krilima i da polete, i ovo ih je saseklo, to je veliki udar finansijski, takmičarski, a onda, i to je isto spričano i sa estradom, i sa glumcima, i sa, prosto ono, one posao koji oni obavljaju, koji se zaštima na gledalcima, na marketingu, on ne može. I Novak je pokušao da to probije i sad oni slabu tačku, taj nesrećna povratak. Da, ovo samo hoću da pokažem, pošto sad pokušavamo da Dejan je centar za proučavanje globalizacije, trendovi globalizacije kod nas su takvi da su mi, ne, to je Bournemouth u Engleskoj. Dok traje ovaj vreli talas, svi su se išli na obalu, ima tu nekoliko hiljada ljudi. To je Brazil, to nije Brazil, to je Engleska, a ovo je Švajcarska, ovo je juče popodne Cirih. Pa ne, ljudi bi poludeli. Sad, zašto se ovo pokazujem? Ja strašno volim i mi volimo da demistifikujemo te stvari koje se šire kao tu mržnju, te talase mržnje i pračeve koje idu. Dakle, kod nas se sada strašne svađe dešavaju na liniji, jel su krivi građani za eksploziju korone ili su krivi lekari, ili je Vučić, ili su izbori, ili je Novak, ili je derbi. Evo vam priča, i otprve ti je isto. Nismo najgori na svetu, sigurno, i nećemo biti, ali ovo je ponašanje u Hrvatskoj. Kako se ponašaju prema nama, ne, ali prema nama, jer Hrvatska je rekla 14 dana karantina, uvela je strože mere, Crna Gora kaže da su Srbi uveli koronu. Znači, jedino kod nas imamo. A to mi pričamo. Da, jedino mi imamo koronu, nije ne, u celom svijetu nema koronu. Da se razumijem jedno, sad zaista dolazi do daljeg širenja sada korone dodatnog. I tu nema djelja. Ne znam ništa, nauka ne zna ništa. Ali ne samo to, nego da li ćemo živjeti ili ćemo kao miševi biti u rupi ceo život. Mi ne možemo da, očigledno je nemoguće pobeći od ovog virusa više ili manje. I treba se suočiti svako ko može na tom nekom ubeđenju. Bežati i stalno se kriti. Ja kad bih znao da neko ima koronu, ja bih prišao i sad bih se s njim zagrlio i znam 14 dana i da vidim šta će biti i da idem dalje. Govorim hipotetički, naravno, a zašto? Zato što prosto mi moramo da nastavimo život, moramo da radimo, da se družimo, da živimo, inače nemamo život, inače imamo neprestani strah i neprestanu frustraciju koja nas vodi u smrt. A ovdje gledaju da je jedno smrt, da. Naravno. Mnogo hvala Boma, nadam se da je vama koji ste gledali ovo predstavanje pomoglo da malo shvatite u kakvoj stvarnosti živimo, da sve što čitate, čitate između redova i da analizirate svojim zdravim razumom i da što manje čitate komentare beznačajnih ljudi na društvenim mrežama. To vam je najjednostavniji put. Dejan Miletić, Irina Veljković, Vidu Prvi stavljanje.